I 10 ljudi, dobrodošli na moj kanal, Šef Online, Ivan ovde za vas. Nova frizura je tu, ste isprtili ovu liniju što imam, a? Malo pozitive, malo zezanja. Upravo zbog toga što ću sada da obradim jednu malo ozbiljniju temu. Kafa je tu, kao što vidite iza mene, ambijent je totalno drugačiji, nesvakidašnji. Nalazim se kod kuće, zatvoreni su lokali, gastronomija, kao što znate, ako me već pratite na mom Instagramu, najavio sam, znači, da u Nemačkoj je takozvani taj lockdown lagani i ne radim, znači, ceo novembar i samim tim sam rešio da dođem kući, da budem sa mojima, jer šta ću da radim mesec dana sam u Nemačkoj, kad su već moji ovde i onda da budem sa njima. I evo, iz toga se nalazim u svom novom studiju, jel? U spavaćoj sobi, ljubičasti, roze, dezeni, boje, tako dalje, veselo. Šta sam teo da kažem, i samim tim, eto, došao sam do toga da imam malo vremena, znači sad da snimam. Zašto snimam ovde, a ne recimo u dnevnoj sobi? Pa zato što mi je ćerka Vanja prati online nastavu, tako da evo ja ću da iskoristim ovo. Ako ste videli na mom Instagram profilu chefonline.i.s, kompletan setup, znači ovog snimanja ovde se nalazi na mom profilu, verovatno ste već videli. Ja sam u spavaćoj sobi, pa ću evo da imam neki svoj mir i pa ću iskoristiti da snimim ovaj novi video, najavljivo sam već 2 puta, čini mi se, nikako da ga snimim, a to je depresija kod kuvara, ili ti depresija kao najveći problem kod kuvara, znači jedan od tema na koji sam hteo da obratim pažnju, da naglasim, znači, jer ovo jeste nešto što se jako često javlja kod nas, tako da želim eto samo da par nekih stavki navedem i ovo bi u stvari bio video za mlade kuvare, kao nekakav vid pripreme za situaciju koja će dolaziti, znači, verovatno zapadati u neki vid depresije, manje ili više, a ja naravno sve ovo pričam iz nekog sopstvenog iskustva, znači ništa ne izmišljam, ništa ne kopiram, copy-paste i tako dalje, nego prosto eto nešto što sam ja imao dodira, susreo se, doživeo i tako dalje, i onda bi ja naveo sada, evo ja imam ovde svoju pripremu, malo sam se spremao, i onda bih ja ovde naveo par nekih stavki kao nekih uputa kako prepoznati to, možda će se neko i prepoznati u tome, pa da eto obradimo malo kratko tu temu. Nadam se da eto neće trajati više od 10-15 minuta, svi mi to grde, da ne snimam dugo i tako dalje. Evo ja ću sad navoditi ove nekakve stavke, prosto nešto što mislim da utiče na psihičko stanje nas kuvara, nešto što tako reći bi moglo da nas uzdrma, i evo obratit ćemo malo pažnju, to je obraditi, iskomentarisati, ja ću iskomentarisati, a vi možete komentarima dole da napišete neko svoje mišljenje. Evo da počnemo, ajde da krenemo, da ne davim puno. Jedna prva stavka koju se naveo je nesigurnost u sebe, nesigurnost u svoje znanje, stručnost i tako dalje, znači to je jedna stavka koja može da dovede do nekog vrsta depresije, a to je ta nekakva nesigurnost. Evo ja mogu da navedem na nekom svom primjeru, kad sam bio mlađi, znači posle završetka škole, naravno vi dobijete diplomu, kuvar ste, puni ste entuzijazma, krećete vamo namo i nailazite na svoje prve poslove i naravno sve zavisi kako vas tretiraju tamo i kako ste postavljeni, u kakav se koštac uhvatili, dolazi do toga da
doživljavate eventualno neku nesigurnost u sebe, prosto zato što nemate iskustva, novo je sve za vas, niste naučili neke cake, niste naučili kako da se snađete u određenim situacijama u kuhinji i tako dalje. Ja sam konkretno imao situaciju da sam trebao da radim u nekom restoranu naše domaće kuhinje, ja prosto nisam znao nešto posebno domaće kuhinje, sem iz udžbenika i škole, znači nisam znao kako se rade ćevapi, pljeskavice, kako se masa pravi i tako dalje, sem nekog školskog recepta i tako dalje. Prosto jedno je na papiru, drugo je kako to osetiti u rukama, napraviti i tako dalje. Tako da sam imao situacije da sam bio nesiguran i onako postoje nekakav strah kod mene. Takođe, to sam uviđao u primerima kada su u kuhinjama u kojem sam ja radio dolazili isto mladi kuvari, koji prosto nisu ni znali kako funkcionišu te kuhinje, pa su bili onako povučeni, tihi, mirni, bez neke energije, bez entuzijazma, bukvalno samo što se nisu zavlačili u nekakve uglove i kornere, što bi rekli, da se sakriju. Eto, nesigurnost u sebe je nešto što dovodi do nekakve vrste depresije, to je povlačenja i tonjenja u nekakav mulj, što bi ja rekao, i tako dalje. Ajmo sledeću stavku, to je samim tim povezano i sa gubitkom samopouzdanja, znači prosto vi ako ne znate neku materiju, vi niste sigurni to možete da uradite, niste, kako se zove, sad vidim, ćerki sam uzeo telefon kod mene da ne bi zverala u to i da bi mogla lakše da uči, pa je stigla poruka, pa mi malo odmakla pažnjom. Gubitak samopouzdanja u smislu da kad ste vi dovoljno, kad ste mladi, svi će vam reći, ma nemaš ti pojma, još ti imaš da učiš i tako dalje. Bukvalno se ubijaju u pojam time i vi gubite samopouzdanje. To je jedna velika greška što dolazi do toga i ja baš bukvalno zamerim, uvek grdim, kad sam prisutan, uvek grdim svoje kolege ako, tako reći, gunđaju i kinje mlade kolege, umesto da im pokažu nešto novo i da ih nauče. Sledeća stavka je strah od novog i od promene. Strah od novog, znači kad vi dolazite u situaciju da nešto što ne poznajete, neku kuhinju ne poznajete, način pripremu u toj kuhinji, ne poznajete kolege, sve nekako novo, umesto da to bude nekakav izazov za vas, da se onako aktivirate, da upijate sve to novo, da vidite, da izaberete šta je za vas najbolje, šta je dobro, svega od toga, vi doživljavate, znači, strah od toga novoga, bežite, ne želite da probate, pokušavate da prepustite to nekom drugome, a da vi ne budete u to uključeni. Tu je vezano, ova stavka je vezana za jednu frazu koja se zove comfort zone, koju jako često sam se susretao na rečnim brodovima, dok se radio na sezonama, gde se jako često pominjao naš glavni korporativ šef, je recimo znao to da koristi, da kaže pomerite se iz te vaše zone komfora, znači probajte nešto novo, naučite poslastičarstvo, naučite kolače da radite, nemojte samo da radite hladnu kuhinju kao ona je najlakše i tako dalje. Eto, to je neka stvar kad ljudi ne smeju da pobegnu iz te svoje zone komfora, sigurni su tu da znaju samo to i to će trajati ceo život. Jako je recimo teško perače sudova pomeriti sa pranja sudova, jer su oni tu najsigurniji, samo znaju da peru, nemaju odgovornost, nemaju ništa, samo trlja i udri, tušira i tako dalje, a toliko kvalitetnih pomoćnih radnika možete izvući odatle. Recimo, eto, to je jedan primjer. Onda imamo maltretiranje na poslu i neprihvaćenost, znači susrećete se kakvim kolegama raznih naravi, razmišljanja, ponašanja, shvatanje i tako dalje, doživljava se, često dolazi do toga da nekoga maltretira na poslu. Naravno, ovo nije nekakav sad strah da vam ubacim sve to, nego prosto da budete spremni da prihvatite i različitost, drugačije ljude od sebe, prgave, nervozne. Znate sami, u kuhinji ima toliko stresa da morate da budete spremni na to, morate sami sebe da spremite na to da neće vam se uvek neko nasmeti, neću vam ja uvek uputiti osmeh i pomoć, prosto bit će takvi kolege koji neće biti spremni da vam pomognu, mrzeće ih, smatraće da to nije deo njegovog posla da vam pomogu, tako da
to čak ili da preteraju, da pređu granicu pa da vas čak iskorišćavaju, da vam uvaljuju njihov posao da radite za njih, da vas maltretiraju, kinje, viču, koliko puta šefovi se deru, pa mislim nailazit ćete na šefove raznih kalibara i raspoloženja, tako da, eto, to je jedna stavka koja utiče na tu neku vrstu povučenosti i depresije koja se javlja kod kuvara. Nerazumevanje i neprihvatanje bližnjih i okoline, recimo, znači, često puta sam ja lično dolazio u situaciju da moji ne kapiraju zašto ja moram da ostajem duže na poslu, zašto sam toliko umoran, zašto sam neraspoložen, zašto nemam volju nekada da se sa njima zezam, družim i tako dalje. Voljene osobe, ne posvećate im dovoljno pažnje, dovoljno vremena, non stop ste na poslu, radite. Pa mislim, i to je nešto što onda oni reflektuju se na njih, a onda oni vama uzrećaju sa ti nekim nezadovoljstvom, svađama, raspravama, gunđenjima, bukvalno neprihvaćenost, da je to vaše poziv i vaše znanje tako. I jedna od još najbitnijih stavke koje dovode do depresije, to je gubitak posla. Gubitak posla je jedan od stvari koja, kao kad izgubite voljenu osobu u životu, tako i kad izgubite posao, jedan od vrha stresova koje ljudi doživljavaju, pa evo i mi kuvari, znači kad izgubite posao, naravno, pogotovo ako ne izgubite svojom krivicom, nego krivicom nečega drugog ili nekoga drugog. Gubitak posla je jedan težak udarac na vašu stabilnost, ako naravno ste vi eventualno mladi ili još uvek nedovoljno stabilni, čvrsti na zemlji, tako da je to jako može da uzdrmi da dovede do depresije. Ljudi se povlače, ostaju kući, ne znam, povlače su sebe, dohvate se alkohola, droge ili tako dalje, da bi to kao navodno premostili umesto da se obrate za pomoć ili da potraže podršku od najbližih i da porazgovaraju. Izvinjavam se, bez kafe ništa, umesto da se osveste i da što pre krenu u potragu za novim poslom, da kontaktiraju svoje kolege i tako dalje. Ali o tome ću da vam pričam u nekoj drugih tema, kako se to sve, u stvari nekoj drugoj, evo sada ću reći kako sve te stvari možete da zaobiđete i da se izborite sa depresijom. Možda nisam naveo još neke stavke, eto vi navedite, mogu ja opet da obradim kao drugi video o depresiji, šta još dovodi do toga, znači prosto da prepoznamo kako se javlja depresija kod nas kuvara i ostalih kolega u ugostiteljstvu. Sad bih naveo, ukratko da ne dužim više, već 12 minuta traje video, na neke stavke kako da se izborite sa depresijom. Po meni prva i najvažnija stvar je pozitivno okruženje. Znači, ako se vi nalazite, ako ste okruženi ljudima koji pozitivno razmišljaju, koji su veseli, koji stoje na zemlji čvrsto, na nogama, što bi rekli, to je jako bitno za vas. Oni će vam pomoći da se izvučete iz mulja, tako reći, što bi rekao, iz ponora, jer bukvalno kad ste u depresiji vi tonete, vi ne idete gore, znači vi nemate taj osjećaj da lebdite, da vam je sve dobro, da idete gore, nego bukvalno tonete. Znači, jedna od tih stavki jeste pozitivno okruženje, budite okruženi prijateljima, budite okruženi ljudima koji pozitivno misle, oni će vam pomoći, oni će vam dati nekakav znak kako. Vi ćete od njih upiti tu pozitivnu energiju i dobit ćete snagu da se izborite sa svim tim, da nastavite, da tražite posao, da se snađete, što bi rekli. Evo, to je i sledeća stavka, to je podrška najbližih i prijatelja, znači obratite se svojoj porodici. Porodica će to da primeti na vama, naravno, kad vi budete u takvom stanju. Pokušat će da vam pomogu. Koliko puta su meni roditelji pokušali da pomognu i jesu razgovorom, podrškom i tako dalje, da nije sve tako strašno, da to što ne radim, nemam posao i tako dalje. Da, prosto to je samo jedan moment koji će... Odmor je jedna od stvari koja je jako bitna, to je da obavezno odmorite, znači da i dok radite i dok vam je onako najteže, što kad god mislite da vam je najteže i da vam je teško i naporno i sve ostalo i ne osjećate se dobro i pogledate sve to, treba da uzmete odmor, treba da odmorite glavu, treba da pobegnete iz tog okruženja, prosto vidjet ćete koliko će to biti energije. Imam kolegu, on će se prepoznat vratno sad u ovom videu, koji je u fazonu da stalno nešto radi, skuplja pare i ne može da ne ide na... Grdio sam ga milion puta, zašto ne ide na odmor, zašto ne ode na more, na planinu, 5 dana na selo, ovamo, namo, nebitno, u šumu, u banju, bre, bukvalno mlad je dečko, on to nije shvatao, to toliko ozbiljno, njemu su bile potrebne, pa svima su
potrebne pare, mislim, ali potreban je i odmor, zato što se ti refrešuješ, reset uradiš, što bi mi sad rekli, moderno. Tako da odmor obavezno koristite odmor, otiđite negde i bit će vam mnogo bolje. Promena dolazi odmah posle odmora, recimo promena, znači traženje potraga novog posla, odmah promenite, znači ako tu više niste dobrodošli, ne žele vas, lupam otkaz, ili se ne osjećate dobro u tome gde radite i upadete u depresiju, promenite posao, prvo ga pronađite, pa dajte otkaz, promenite, otiđite, bukvalno ako vas ljudi na tom starom poslu opterećuju i uvlače u sve to, a dolazit ćete i do toga da vas povlače u svoje probleme, prosto, počnem da pljuckam, promenite, znači novo okruženje, novi ljudi, novi posao, novi izazovi, mozak će da vam funkcioniše drugačije, to imam i sad i sledećem dalje. Zatim imam ovde sam zapisao informisanje, edukacija, samopouzdanje, znači poradite na sebi, edukujte se, pročitajte nešto novo, pročitajte knjigu, nove recepte, pogledajte novi video o kuvanju, nove tehnike, nove aparate, znači to je jako bitno, dajte svom mozgu informacije, dobre informacije da se pokrenu, da jednostavno da stekne to samopouzdanje, da ne tonete više, dajte sebi oduška, dajte sebi snagu da shvatite da nije ništa tako crno i da prosto naučite nešto novo što će vam dati možda ideju da promenite i taj posao, znate kako, nadogradite jedno drugo. Ja sam to doživljavao, znači ja sam krenuo recimo i ovo što snimam, ove vlogove, sve to sam doživao u nekom momentu kad nisam nešto bio baš šta ja znam, zadovoljno, pa onda sam krenuo da malo se interesujem za video, za snimanje, pa sam krenuo da snimam, pa samim tim sam došao do toga da me zanima i editovanje i video i tako dalje. Verujte mi, to će samo da vas pokrene, da oslobodi vaš mozak. To je upravo i sledeća stvar, a to je nove ideje i korak napred, znači dobit ćete, ja sam dobio ideju da snimam, znači da pomognem drugim ljudima, tako da krećete korak napred i vjerojatno odmah ćete se bolje osjećati, dobit ćete, kao što bi rekli, pokrenut ćete neke vijuge u glavi, dobit ćete snagu da zarotirate mašinu, da zavrtite mašinu da krene. Takođe, evo, tu sam i stavio, znači, izazovi, sigurnost i stabilnost, znači, samim tim dobit ćete nove izazove u koje ćete se uhvatiti, ali pozitivne izazove da vas poguraju da probate to, daj da probam, evo, ja hoću da probam da učim još taj video editing, konsultujem se sa ljudima koji to jako dobro radi, to je super stvar. Eto, dodirnuo sam se toga, ne nešto onako površno, onako sam dodirnuo sve stavke, te neke depresije, a navodi mi ovo i ovaj pravi moment zašto sam pričam o tome, zašto se ja upravo nalazim u nekakvom vidu, nije otkaz, ali zatvorili su u Nemačkoj sve lokale, gastronomiju, čudno se osjećam zato što ne radim, naravno da sam srećan što sam samo, zato sam i namjerno i došao da tašta me zove, da je odbijem pa ću je zvati, da ne prekidam, da bude ovo video iz jednog duha, iz jednog daha, ne duha, daha. Hoću da kažem da čudno sam se osjećao, mislim, dolazim kući, nisam došao kući kad idem na odmor, sad srećen. Ja sam srećan što dolazim, bit ću sa mojima, sa ćerkama, mislim, provodim vreme sa suprugom, nego prosto mi je bio čudan osjećaj kao da sam izgubio posao. Ja ga naravno nisam izgubio, mi imamo podršku od strane nemačke vlade i grada Minhena, znači dobijat ćemo neke naknade i tako dalje, ali opet to nije to je onako, ne radim, to je meni čudno, ja nisam navikao da ne radim. Samim tim se čudno osjećam i ovo je bilo pravi moment da malo se osvrnemo na ovo vrstu depresije. Ja nisam u depresiji, ja se super osjećam, ali prosto eto imam neki u glavi taj deo gde kao ne radim, ali evo iskoristit ću to za neke druge stvari, neću sebi dozvoliti da padnem, da počnem da nešto čudno razmišljam i tako dalje. Snimat ću, eto koliko god stignem, treba sa ćerkama da vežbam, da učimo malo i tako dalje, da pomognem supruzi. I ovo je bio pravi moment da snimim ovaj video koji ću ubrzo okačiti i hoću da vam kažem da depresija nije ništa strašno, da se doživljava, svi prolazimo kroz to i da samo treba da se izborite sa time. Ovo je neki omaž
znači Anthony Bourdainu, znači jer smatram da je on definitivno bio u nekoj vrsti depresije, nešto čudno se dešavalo i ko je na svojim snimcima bio presrećan i putovao i probao sve i živeo život, što bi rekli. Ja njega jako puno gotivim i ovo je nešto posvećeno da kažem njemu i vama da pomognem, a rekao bi vam da me pratite, jer sledeći video ću probati da snimim nekakav story time, znači nekako kako sam ja bio u depresiji, kako sam se izborio sa tome, jedan primer kako sam ja i doživeo to, da tonem i kako sam se sa time izborio. Evo, 20 minuta preterao sam, uglavnom pratite me, lajkujte, šerujte, udarite tamo na zvonce, preporučite ovo drugima, prosto da pomognemo jedni drugima, smatram da je to jako dobro. Pomoći nekome pored sebe kojemu je to potrebno. Eto, to je to. Ljubi Ivan, vidimo se. Ćao!